desilo? Šta se pukla, šta ti je? Ne mogu više da mi glave ljude! Šta se smiri se. Daj, ajde. Jo, luda ženo, šta ti, šta je s tvojom glavom? Prva sva skuliraj, pretjerujem. Znaš, šta se desilo? Jel vidiš da imaš bolesnu reakciju, čuče, opusti se, šta ti? Ne mogu da se opustim ga svaki dan, svi na mene, ne mogu više! A niko na tebe, niko. Ne mogu! A niko na tebe ništa ne... A niko na tebe ni... Stresom je bolesna, lisica i sve. A kakvih lisica? A je, sigurno. Si normalno, šta ti? Sve to nju... Šta ti? Niko djebe više od mene svaki dan nešto, svaki dan na mene! O, tiše, ba, bez tenzije. Ajde. Moj. Šta ti je, čovječe? Neću da jedem, neću! Idi sve baci, ono, neću! Pa što praviš tenziju, čovječe? Šta je njegova grada biti od moje? Šta je njegova biti od moje? Jer sam ja mogla da čekam i da sad će zasnije? Šta ti nenormalno se ponašaš, čovječe? Kao da će ti otjeti nekog nama? Mali me, kurac, neću svako jutro da ležem u 9 sati! Neću, neću! Ko te će? Hoću sad da legne prvi da se ne spava, ja ću svaki dan da šajem kasno! Neću! Šta, ti ćeš lažeš, jeste, jebote, ja vidio da jeste. Šta je bezobrazluk? Pa to s tvoje strane. Sa moje strane? Minut! Onda idi kod njega, baš me briga, da li je minut ili sekunda, baš me briga, prva sam uzela i prva ću da završim. Svaki dan njemu nešto smeta, se celom kućom se posvađao. U čemu je problem? U kome? U njemu ili u nama? Naravno da je u njemu, na celoj kući, on je odgovara, na celoj kući! Ti se ponašaš sad bolesno. Ponašaš, mislite kako više da ga trpim? Od prvog dana od mene ovdje može dira psihički, ne mogu da ga trpim više. Ja nisam vidio da se ono tretira bilo. Pa ti nisi vidio, ti nisi vidio. Vidno da ti ništa nisi vidio. Sve kad je kod mene u vidanju, ti ništa ne vidiš. Ako je malo tretiranje da neko uzme nož, dva nije uzme. Jeste! Neću da jedem, šta? Neću da jedem! Čekaj, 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 samo da pitam. Nemam dizanje. Eno, seče se luk i tikvica. Sad spusti loptu, čekaj seko. Kako se tikvica, hoće ti sitno kao luk ili četan... Neću, ja neću da jedem. Ali samo te pitam. Ja te pitam, alo. Idi kod Anđelu, pošto oni jedu. Koju Anđelu? Anđela Đurečić. Đurečić, kako je, hoće sitno na kocki? Ja neću da jedem, ne mogu da jedem, neću da jedem. Dobro, ali to upržite sve? Da. Koji je otvorio prozor? Ja sad najiskrenije kažem. Pa nisam, nisam! Ja moguće da je neko otvorio prozor? Ja ne znam stvarno kako da ti pomognem. Gde je Majo? Majo, koji je otvorio prozor? Stacio, Majo! Ti je zagledaj si ti nego da si ti. Nešto nećeš da mi kažeš. Pošto nema ni knjige na tog, ja ne znam šta. Znači ti nisi mi osoba koja mi djeluje da bi se iznervirala zbog ovog. Nešto više tebe muči. Ovo nije para, zato što je zavučeno. Gde je Maja? Ja ti kažem, meni sve može šeti, samo možeš popričat u svemu. Nemaš razloga za takvim reakcijom. Ja imam odluku, čerko, dođi da vidiš kako stoji. Čemu to? Ovo nije pao slučaj. Nema potrebe. Pogledaj kako stoji. Znači, neko otvori. Da tako? Ne može ovako da plati. Ne može nikad da plati, zato što je to kao da je napravljeno. Jeste se realan više. Gledaj ne, ako si ti uradio stvarno više. Znači, molim od produkciju da jedu ako otvara ovaj prozor. Moraš mi da se kompleđeš, ti imaš 20 godina. Pa ko je drugi? Možda takve živce imaš od 20 godina. Brendana, ko je onda? Opusti se. Ko ima normalan mozak da nas sveti? Ne bih, ne. Pa nemoj, pa neću. Pa neću mu uzmat niš. Ma nije radi se o tom. Ma imaš bolesne rea. Ma imaš bolesne rea. Bolesno se ponašaš, čovječe. Bolesno se ponašaš. Kao psihijatrijski slučaj najveći, čovječe, o tom ti pričam, ba. Popišam se i na šargarepu i na luk, oti sad sve pobacat, ne radi se o tom, čovječe. Psihijatrijski kao slučaj se ponašaju. Dobro, možda jesam, možda jesam. Pa dobro, ali daj onda da radimo na tom, da riješimo to. Ne pričaj mi o luku, ne pričaj mi o luku i o šargarepu. Ne, treba neko koji je stručan za to da mi da neku pomoć. Ti ne možeš da mi daš, zato što ti nisi normalan. Pa nisam ja, čim sam s tobom nisam normalan, slažem se. S tim, čim me takve privlače, naravno da nisam normalan.
Evo ti zeknja. Rekli smo. Ne laži, bre. Rekli smo da si otvorio prozor. Neću da kaže ko mi je rekao. Ti si rekao. Ne, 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 Vidiš da ću odem s tebi da odem kući kroz nedjelju dana, jel vidiš ti? Jel vidiš? Da ti je loše je. Pa loše mi je, naravno da mi je loše. Da, ali onda ti je loše i sa mnom i sve. Ja sad, ja kad, meni kad sam sa nekim i kad mi je fino i kad... Džabe kad ne mogu, ja li ovo tri mjeseca već proživljavam ovdje, ne mogu više. Aj, ovo nije ni 10%. Dobro, ja nisam, ja... Nisam ja da držim sve to, nisam ja. Ma daj, ne mogu, pusti ne to, ajo. Neću kući da se vratim svom dječicu, luda. Što bi se vratila luda, samo me malo počne slušati za neke stvari. Da, ne mogu, zato što nisam dakle, ne mogu, osjetljiva sam i sve me povređuje. Razmažena sam, ne mogu ovo da podnesem. Jebi ga, moraš se očeličiti malo ovdje. Ne mogu. Ovdje ne. Svako ko prođe, ovo bude mnogo jači sa živcima u nekim stvarima. Neću da sam jača, nego ću neki zvuk skroz da poludim. Nećeš, pa zašto bi poludila? Ja znam, ja znam sebe, znam. Zašto bi poludila, majke? Milice! Šta se tebi ovdje dešava strašno, vau, da bi ti poludila? Meni je ovo strašno, ja nisam navikla. Ništa. Ajde, ne sedi, malo se uozbilji. Ne mogu. Budi normalna. Ponašaj se normalno. Sad sam ja u pravu. Dobro, evo ide, evo jesi. Jesam. Ajde ovako, saslušaj me, jesi. Evo, slušaj, jesi. Jel sad ja i ti trebamo da se svađamo s nekom? Mi se ne svađamo. Ne, ne, ne. Ti i ja da se svađamo s nekim koji je stariji. Bože mi, kurac, da ima 100 godina, ali ima 15, ima 40 ili 50, ne zanima me. A zašto da budemo? Nema potrebe. Radi se o 2 minuta, ali bukvalno. I 2 minuta meni znači, jer ću za to vreme da zauzmem šporet i ja ću prvo da počnem, a ne on. Nije. Ako sam prva došla, tu ja prva, znači ja prva. Nema tu, svi se grabe za šporet, pa ću i ja. Šta je on bitniji od mene? Ajde da ti nemoj više da praviš jer ti si slaba neću, sa živcima. Neću više ništa. Aj, onda ćemo kupovati ovu hranu koju ćemo jesti ovako, a kad nam ostane pred kraj, ja ću onda praviti. Jer ja nemam problem nikakav s ovim, ja mogu čekati. Ja imam, svako jutro ležem u 9 i ja spavam. A ti ja svakako ležem u 9. Pa kad bi jeli, kad bi legli na vreme, znači, kad bi se istuširali na vreme, legli jebi bi ga, ranije. Ti znaš dok mi ovo, dok ono, razumiješ? Ma ti si bolestan. A jebi ga, tako je. Svaki dan se prestavam, ustajem zadnja. Neću više tako, neću. Nisam došla ovdje da bi izašla bez dinara. Nisam došla zbog toga ovdje. Ne mogu, meni treba nešto za smirenje. Ja sam već tražila to na kapi i ne znam što mi oni ne daju nešto. Poludat ću ovako. Ne može, pa nisi ti doktor da ti sama se određuješ šta treba. Pa nek me vode negde. Ma gdje da te vode, zašto? Znači ne mogu da izdrećam psihički, šta nije jasno. Ma šta je tebi, šta se tebi dešava loše psihički? Jesi ti normalna? Pa ti da, si jed, ti da imaš 3 mjeseca jedne moje sezone. Da, ajde, ti bi zgorla. Da se spali cigara i ne boli. Ti normalna? Šta je ti, čovječe? Nikakav problem nemaš. Sve ti super. Lijepa, zgodna, unormališ se malo. Normalno, kurac, što sam lijepa i što sam zgodna kad ću da budem luda. A što bi bilo ludo? Zato što osjećam da ću da poludim. A što bi poludila? Zato, ne šta znam. Šta te muči ne ovdje? Nešto te muči da ja ne znam onda. Sve me muči ovdje. Anita, jebi ga, ne znam onda. Neću živim ovdje. A jebi ga onda, onda. Ču, neću, pa što si ušla, jel te neko tjerao da uđeš? Znači, nisam normalna. Ej, nisam normalna. Pa. Čuj, ti da budeš uspješna u životu, da obezbijediš svojoj porodici nešto. Svom, svojoj mame, svom djetetu, svojoj braći, nešto da obezbijediš. Jedno ti ono isekao se, a vidite ono isekao se, ti sve tamo sve. Ne, mogu samo da bacim to. Ajde. Da bacim ono sve od sve. Nema potrebno. Pusti, viš da... Ajmo zajedno. Neću, neću da jedem, neću da smijem. A nemoj se inat sa mnom, molim te. A znaš da ne volim inačenje. Kad imam vode da spremem... Aj sa mnom, ja ću, ajmo zajedno. Neću samo minuta, Brandon. Ajmo zajedno, čovječe.
A dajmo za ne znam, sprijem, taj mi pomozi. Znaš. Ne znam. Nek ti pomozi. Aj pomozi mi ti. Ne mogu. Aj sa mnom da skrineš malo misli. Ne mogu, hoću ovako mi je okej s nama da budem. E jebi ga onda, šta sad ti budeš sama, ja se odo presvući i leću spavati, šta? Žao mi da se tako ponašaš i da se osjećaš tako, a nemaš konkretno ozbiljan razlog. Imam. Vjeruj, nemaš ti problem ovdje nikakav, djevojko. Imam. Nemaš, tvoji problemi su trenutno u ovoj kući su smiješni. Dobro, jesi... tebi je smiješno, meni nije. Ali ja ti kažem realno, evo stavi se u situaciju nekih drugih osoba, da ih ne nabrajam. Ja ne kažem. Pa da ne bi došli u njihovo stanje, neću sebi da dozvolim ovo, jer zvolim sebi dozvolim takav život, ja sebi neću. Neću da budem ludača poput, na primjer, nije. Neću. Da, ali... Znači ti ja jedan odnosno. Hoću da ti kažem... Da ti, izvini sam se sjeo da nešto... Ti si ovaj... samo se iznerviraš brzo zbog nekih stvari, razumiješ? Nema potrebe za ti. To je to. A voliš malo da i te trališeš. Dobro, onda produži dalje, ajde, skloni mi se. A zašto tako meni se obraćaš? Zato. A jesam ja zaslužio to? Sad jesi. Zato što počneš lijepo da pričaš i onda moraš da ga usereš na kraju. Ne userem ga, nego kažem da još više dodaš na to kao da se ne znam šta desilo. Pa meni jesi. Ti ne bi stigla do sad isjeći sve. Dobro, tvoje mišljenje. Ja sam još nesposobniji od tebe 300 puta u svemu. Ja pričam realno. Ti zbog za mene i za kuhinju i za sve ovdje, za neke stvari. A mlađa su od mene 8 godina. 95% djevojaka sa tvojih godina nije ni 1% sposobno kao ti. Ja pričam realno to. Za mnoge stvari. Samo se ne trebaš nervirati sa živcima. Toliko da razumiješ, malo se opusti jebote. Ne znam kao. Gledaju te tvoju kuću, šta da te gledaju, da se nerviraš, toliko glupost, daj nemoj zezat, molim te. To što se oko glupost nekih iznerviraš pa i nekako, ali ovo je baš smiješno. Ajde, napravimo fino zajedno. I da... A pomozi meni, ja sam gladan, jebote. Proći nas, ajde. Gladan sam i ja, gladan si ti, rekli smo i on će jesti sa nama. Baš briga, opet sam smršala, zato što se sekiram ovdje, neću ti smršala opet. Ti, ženo draga, nikad bolje nisi izgledala. Neću, meni nije, ovo je ovo ću da budem deblja. Ne, treba te ovdje sami. A budale, nije svjesna da je najzgodnija od svih. Što ikad ušla u zadrugu, svih vremena za mene, svega mi mog živog i mrtvog, evo, iskreno. Eto. Meni ne odgovara tako, tako da sam gojena, ali sam smršala. Ti samo psihički malo nisi i onda sad sve smeta. Ženo draga, jesi ti normalna jebote. Po tebe ima svagdje, tebe gdje god da pipnem, mene... Sve se okreće u meni, čovječe. Šta je te? A nije dobro cura psihički, va, brate. A nije, vidiš da nije dobro. Što je bilo jebe, sestru i čizmama? Šta je bilo, karantina? Dođi kuda. Da se ti. Ubijem mu mater, mu jebe mu pičku. Vidi, gdje se ti lepo isekao. Ne možeš da plačeš. Ne smiješ da plačeš. Gledajte, majka, gledajte. Glupost. Onka voli tako Boga, jebo te lisica, ti plačeš zbog lisica. Neće ništa. Ja sam nesposobna, nisam nesposobna. Iako ne znam, ja ću da
Tiši, tiši. Nije došla da se učiš, da vas dereš, da ti ja kažem nešto. Došla sam da se učim, imam 10 meseci, učit ću. Pusti mene da ja izdržim kad se uči posle. Neću se učim, ako sam njegov izgleda prvo, znači ja, nemaš ti nikakvu prednost. Ima. Ti ću sad da legneš ovdje, spavaš i da spavat ćeš, ja ću da legnem u 9 i predstavit ću cijeli dan. Nisi još na ringu. Nisi još na ringu. Znači, bez veze trka. Bez veze trka. Ja kad budem došla, znači neću moći da spremim ovo. Može, sve ti spremno. Ajde viš kako sam spremno. Ne, ne zanimljamo. Može, viš kako. Ajde viš kako sam već. Ajmo zajedno, ja sam gledan, pa ajde zbog mene. Ajde, nemoj uvijek meni terat uspore, a znam da te volim. Ja bi zbog tebe išao. Jebo te, Bubic, ajde dođi ovamo. Viš kako sam ti lijepo isjekao. Ja bi zbog tebe išao. A ti znaš kako da isječi, ja ću ga jebat. Ja bi znaš, a naučiješ. A ona zna da što bi sad ti posebe.